66. godine sam na Lipi nakupio preko 3,5 tone lipovog meda sa kojim nisam znao što da radim jer ga niko nije hteo, niko nije kupovao, svi su tražili bagrem. E onda sam počeo da mislim o tome kako taj med sad da pretvorimo u nešto što će se pokazati kao dobro. I u knjigama, u džačkim knjigama sam onda pročitao da su stari Sloveni nekad pili medovinu. Onda je došlo pitanje kako napraviti medovinu. Malo razmišljanjem, malo probama sam shvatio da je nekad negde neko od tih starih naših predaka iz drveta izvadio med, ostavio ga u nekom čupu, med je higroskopan, napio se vode i počelo je polako lepo vrenje i taj med se pretvorio u medovinu. Znači, moram naći izvorsku vodu, moram naći, pošto sam imao čist med pravi, temperaturu, količinu mešanja vode i odnos vode meda i na 40-ak duplih proba u 2 litre od kisele vode. Uspeo sam dva para da mi budu ono što mi je bilo po ukusu, to što sam mislio da je bila medovina. Medovina je praktično vino, ovo je 12,9% od 100, na 100 litara izvorske vode ide 40 kila lipovog meda. Treba da prvo vrenje ide na temperaturi tu negde ispod 20 stepeni i onda postepeno se ta temperatura u kojoj se vrši vrenje svakim pretakanjem smanjuje i na kraju završi na 11 stepeni. Koliko to vrenje traje, koliko traje u ostalo vrenje pretakanja? Između dva pretakanja je 2 meseca. Znači, da bi se vrenje potpuno završilo, traje 2 godine. Niko nije hteo da mi pomogne ni za crno ispod nokta, osim pokojne profesora doktora Nade Korač. Falila je mala količina kiseline. Kaže, mogao si prekinuti ranije da ostane da rezi, da ima kao šampanjac, ona sitne, sitne mehuriće. Rekao, i to sam probao, ali nema. Nije to, nema osveženje ono. Mora da, u vinu mora da ima neka kiselina, pa bar malo, malo. E onda sam, da bi bilo prirodno, potpuno, što bi danas rekli organsko, limun po limun cedili i dodavali. E, kad smo našli to što nam i njoj i meni, što je onako po ukusu odgovaralo smo, rekao, to je to. Bitno je da u toj medovini nema ničega iz savremene tehnologije. Znači, niti ima šećera, niti ima hemije, niti ima kvasca, niti ništa, niti ima vode iz vodovoda. Meni je ovo zadovoljstvo, sretan sam što sam uspeo to da napravim, što sam zamislio, što mogu da se ne da se hvalim, nego da pokažem da može sve da se uradi, samo treba upornost i razmišljenje. Kad popijete jednu, vi ćete se osjećati onako lagodno, kao lagani ste, možete svašta. Kad popijete i drugu, onda sa stolice ne možete da ustanete, jer jednostavno noge ne funkcionišu. Znači, sve što treba da uradite pre druge čaše uradite da ne bi bilo problema.